Za kuću to licko. Nema veze, ajde, možda je to para. To je za tatu. Za mošu. Za Daku. Za tebe. A da, za mene. Ve koga će mi da parče. To je naj... Ko je hoće koje? Ja ću ovo, ajde. Ajde, mi sve jedno. Pa da dole nešto. Pogledaj koliko mi dala da ja. Pogledaj ti ovo. Ama sve što pričaš... Šalim se, ajde. Ja mislim da je u majku. Mamo, pravno. Ima li ga? Kod mene! Najmanje parče i kod mene! I šta sad? Ja nisam kriv, ajde. A stvarno nisam ja, ni nam išćela, niti ništa. Zaslužuje i treba. Želim svima vama srećno Badnje veče i sutra Božić. Provedite ga u zdravlju, miru i veselju. Veliki pozdrav od porodice Janković. Pridružujemo se i pridružujemo se pozdravima. Puđavu. Pozdrav.